Sinoć je došlo do žestokog okršaja u Beloj kući između Marka Đedovića, Marije Kulić, Miljane Kulić i Saške Karan. Došlo je do polivanja vodom, udaraca pesnicom u glavu i gađanja predmetima. Miljana je počela da lomi inventar po Beloj kući i da udara u vrata, verovatno kako bi skrenula produkciji pažnju na sebe. Tražim lekarsku pomoć, primila sam dva udarca u glavu, a pre toga mi je hematom izašao. Zajebavaju me, ne vode me kod lekara, hoću na skener da odem, boli me sve više i više. Tražim i pregled psihijatra zbog pretrpljenog straha, jer ja zbog stresa pijem antidepresive. Niko me ne vodi kod lekara, a hoću da odem kod neurologa. Znaš kako ću da ih zajebem, idem u drugi reality, rekla je Miljana i potom dodala. U ovom realityu ništa nisam lepo doživela, tamo sam dobila i Željka i imam isti honorar. Mene posle udarca niko nije pitao ni kako sam. Do ujutru ću lupati ovde, sve dok me ne odvedu kod neurologa, vikala je besna Miljana Kulić.